I dobar dan, dobri ljudi, i dobrodošli u još jedan video na mom kanalu. Nadam se da ste dobro, da planirate neke nove ture, nova putovanja. Kao što vidite u naslovu ovog videa, ovaj video se radi o Lone Rider opremi, to je s njihovim torbama, torbicama i koferima. Ja imam u ovim torbama novi set raznih torbica koje ću namontirati na svoj motor. A ovo ovde, ovo je jedan moto šator od Lone Ridera. To je onaj šator gde imate garažu za motor i šator za spavanje. Ili ako ne parkirate motor u tu garažu, može biti kao neki dnevni boravak. Hteo bih da vam se zahvalim zato što podržavate moj kanal u sve većem broju. Tako da i ovim putem vas pozivam, ako slučajno gledate ovo, a niste subscribe-ovani na kanal, udari subscribe, klikni like ili podeli video sa nekim kome misliš da je ovakav tip sadržaja interesantan. Pre nego što vam pokažem šta sam sve dobio, koje su te neke nove torbe i torbice koje ću staviti na svoj motor, hteo bih samo ukratko da vam kažem da je Lone Rider firma koja je ispunila sva moja očekivanja. Što se tiče ovih bočnih kofera, ovih torbica na crash baru i samog centralnog kofera, moram da vam kažem da je to jedan savršen kvalitet. Ja sam skinuo moje aluminijumske kofere, odložio ih, stavio sam ove. Ja sam prezadovoljan i svakim danom sve više i više, sve ih više volim da kažem. Volim da ih koristim. Kao neku manu, ali to nije mana, takvi su koferi. Jedino, kada me neko pita kakvi su, ja kažem jedina mana je možda, po meni to nije mana, ali nekome što neko voli da otključa aluminijumski kofer i da zaključa, ovde to traje nekoliko sekundi jer on mora da se urola i da se zakači. I imate katanac vezano za zaključavanje sa vašom šifrom. Generalno su dobri, ne daj Bože da motor padne, da se nešto ogrebe. Bukvalno možete samo rukom da ih obrišete. Ja mislim da nožem, da neko proba da ih iseče, ne bi mogao, to je takav materijal. Samim tim koferi imaju svoje dodatke plastične po ćoškovima, po rubovima, da ako se izgrebu možete da to zamenite vrlo lako i jako jeftino. A oni kažu da oni ne mogu ni da se grebu. Dobio sam neki sunđer u pakovanju gde kao grebotine mogu tim sunđerom da saniram. Neću više da dužim što se tiče ovih kofera koje već imam. To ste već videli. Sada ću vam pokazati šta je to novo što sam dobio, što ću namontirati. Pa da počnemo. Ovo su inače torbe koje dobijate uz kofere, znači one unutrašnje torbe. Možete koristiti za stvari ili za bilo šta drugo. To je jedna torba. I ovdje ćemo da stresemo sve ovo drugo. Nešto je palo. Sad ću ja to malo posložiti. To je to što se nalazilo u ovim torbama. Sada ću vam detaljno predstaviti jednu po jednu, pa ću da namontiram da vidite kako to izgleda na motoru. Ajde, počet ću možda od ovih nekih najmanjih. Ovdje imam dve, to su torbe za termos, koje ću vidjeti da zakačim možda na ove prednje torbe koje su na crash baru. Inače, Lone Rider ima ovaj njihov MOLI sistem kao što ima na ovoj ovde, tako ima na svim, pa i na centralnom koferu, gde svaka torba može na bilo koju da se zakači. Ali bukvalno svaku mogu ovde da zakačim, ako hoću mogu ovu da zakačim ovde, tako da svaka torba može da se zakači na svaku njihovu torbu koju već imate. Tako da, što se tiče ovoga, ovo je torba za termos. Ona izgleda ovako, ima gore kaiš, kada se ubaci termos da može da se zategne. Ove dve torbe su iste.
To su torbe od 2,5 litra i dalje svaka unutra ima ovo crveno, što je jako dobro. Sve se mnogo bolje vidi unutra. Ono što imate od stvari. Isto se svaka torba namotava i kači sa strane. Sve su znači vodootporne, što oni kažu, i za prašinu, i za blato, i za sve. Ove dve torbe ću zakačiti za centralni kofer sa strane. Ove su torbe 2,5 litra, ovo su torbe za termos, a ovde imam sledeće, to su torbe od 3 litra. Tu imam neke vezice za kačenje. Ovako su malo duže, nisu kao one su tamo 6 do 8 litara. Ove su torbe 3 litra. Ja ću njih zakačiti, ideja mi je, evo svaka se kači ovako, isti je princip svuda. Ja ću njih zakačiti na ove moje bočne torbe pozadnje, da kažem u delu izduva auspuha bliže tablici. Znači tu ću ih zakačiti sa strane. Pre nego što nastavim dalje, to su neke torbe i torbice koje ja volim da imam za neke stvari koje hoćete da vam budu na ruku. Da li će to bude aparat za kafu ili će da bude kompresor za pumpanje guma, kao što može biti flašica vode ili soka, ili ne znam, prva pomoć, ili set za ličnu higijenu, neke tako stvari gde ne morate da otvarate ove velike kofere, da to tražite unutra. Zato su jako interesantne. Ovo ovde, ovo je što oni kažu tail bag. Tail bag je torba koja je predviđena da bude umesto centralnog kofera kada se vozi možda neki off-road ili nešto tako slično. Jer opet kažem, motor ako padne, to znači torbe se ne oštećuju bukvalno ili se oštećuju minimalno, grebu se. Ova torba jako je čvrsta, oni svuda imaju tu plastiku i taj materijal njihov je savršeno urađen. Ima ovde jedan džep, gore je taj moli sistem da može nešto drugo da se zakači. Ovo je kaiš za nošenje, jer ona može biti nošena, da kažem, kao kofer, može da se zakači, ima ovde ručku, a može da se zakači pa preko ramena da se nosi. Ja ću to koristiti za neku moju opremu, vezano za snimanje i to za kamere, i to je jako tvrda. Isto unutra ima, uvijek je ovaj crveni deo i dole je gumirana da ne bi grebala motor ili sedište, ili možda ću je čak staviti i na centralni kofer, vidjet ću kako bude interesantno kako mi bude odgovaralo da stoji. I ima ovaj deo koji može da se pomera, može da se izvadi, može da se stavi onako kako, da kažem, vama odgovara, da se prepolovi, da se neke stvari ne udaraju. I ovo je poslednja torba, ovo je tank torba koja će doći na mesto rezervoara, naravno. To je veća varijanta, imaju neku mikro i imaju ovu Ranger, se zove Ranger tank bag. Ova torba je od 9 litara, sve su, znači, torbe vodootporne, nema onih kišnih navlaka. Imamo ovaj jedan deo. Da kažem, poklopac, ne mora biti skroz zatvoren, znači ako ste negde na granici, naplatna rampa, ovde je deo možda za neki novac, ovde takođe, možda za pasoš i tako dalje, ne mora biti otvoren, možete da odložite rukavice i opet da je zatvorite skroz. Kada se otvori, znači pored ta dva džepa, kada se otvori ova torba, unutrašnji deo torbe, isto crven, isto sa ovim raznim pregradama, čak ovaj deo može da se skine, mislim da ima 7-8 ovih džepića,
za razne neke stvari i ceo ovaj opet može da se skine, a ako nekome ne treba da se ubaci samo ova jedna pregrada. Svakako i na pregradi postoje dva džepa. Šta je dobro još kod ove torbe? Sad ću da vam pokažem. Šta je još dobro kod ove torbe? Ima deo gde možete provući kabel za punjenje, da se puni unutra baterije, telefon, šta god već nosite. Ako ovde držite novac, pasoš ili neke, da kažem, dokumente, neke bitne stvari, ako ste negde stali trenutno ili ste na pumpi, ovaj deo može da se otkači i da ga ponesete sa sobom dok cela torba stoji na motoru. Isto tako se vrati samo na čičak. To je to. Ova, što se tiče ove tank torbe, one sve rade na jedan magnet. Dovoljno je ovo ili sa strane i to je to, ona je otvorena. Znači samo se približi ili sa strane. Sad šta je, sa ove strane je gumirana cela torba da ne biste grebali motor ili deo oko rezervoara. Naravno ima svoju ovu ručkicu za nošenje. Ona se nije magnetna, kači se, pokazat ću vam sada, znači na motoru dole, ja sam to postavio, ide deo oko volana i ide deo dole koji se vezuje za ram. Tako se vezuje, ima ove dole, sve je na magnet, brzo se skida, brzo se stavlja. To je što se tiče tih torbi. Trenutno predstavio sam vam, tu su mi neki delovi za kačenje. Ovo je za ovu torbu, za nošenje preko ramena. Sada ću ja to da postavim na motor pa ću vam pokazati kako to izgleda. Ipak sam rešio da ove torbice za termose stavimo ovde na ovaj bočni kofer sa prednje strane. I da ne zaboravim da vam kažem da ove torbe, pošto one nemaju poklopac, imaju dole rupu, ako se peru, da izlazi voda, da se ne zadržava u njemu. Sada ovdje idu drugi delovi koji se kače da bi držali ovu torbu da ne bi landarao. Ali to u principu izgleda tako. Ovo su ovi delovi tank torbe. Ovo su vezice koje dobijate, tu se kače negde na ram. Ja sam ovdje odlučio da stavim, ovo ću da isečem kasnije. To je donji deo, sad ću da vam pokažem i gore. To gore izgleda ovako, ovo su magneti. Kači se, vezuje se isto na ram, zategne se koliko je dovoljno, to stoji ovde. Kada dođe torba, bukvalno se samo pipne, to se kači. Isto tako i sa druge strane sam stavio, samo trebam krajeve vezica da isečem. Sad ću da vam pokažem kako se stavlja torba. Dovoljno jednim prstom sa strane i ovo sa strane otkačili se torbu.
Ako hoćete zakačite, dovoljno da se približi. Ako skidate, samo je dovoljno u stranu i to je to. Eto, isto tako se i kači, samo se približi i zakače. Znači ne može u ovu stranu, mora u ovu i to je to. Ovu, da kažem, tailbag torbu, oni predviđaju da stoji na ploči kada se skine kofer. Ja ću je držati ovde ili ću je koristiti za stvari tipa kamera i nekih sličnih stvari, pa ću je držati u koferu. Kao što sam rekao, postavio sam torbe, sada ću vam pokazati kako to izgleda. Što se tiče ovih torbi i torbica koje sam dodao, vidjeli ste kako to izgleda. Što se tiče moto šatora, to ćete vidjeti u sljedećem videu koji ću vrlo brzo postaviti. A ako si zaboravio, udari subscribe, udari like, šeruj ovaj video. Hvala puno i vidimo se u sljedećem videu.